planiranje saobraćaja, infrastrukture i telekomunikacije. Konstatujem da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Sednici prisustvuje 12 članova. Pored toga, ovoj sednici prisustvuje iz Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture gospođa Aleksandra Damljanović, državni sekretar. Ovaj drugi ne prisustvuje, dobro. Pozdravljam sve prisutne, posebno predsednik ili potpredsednik opštine koji su ovde, koje ovo interesuje, i prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Za ovu sednicu sam predložio sledeći dnevni red. Tačka 1. Razmatranje predloga zakona o otklanjanju posledica poplava u Republici Srbiji koje je podnela vlada u načelu. Da li ima predloga za neku izmenu i dopunu predloženog dnevnog reda? Nema. Da li se članovi odbora slažu sa dnevnim redom? Izvolite da glasamo. Pa ti radi sve. Da. Ja sam stalo glasan za, kako to nisi već razumeo da stalo za glas? A razumem, razumem, gospodine Mirkoviće, borba. Ako ne bude ušlo, često puta se zaboravi. A slažem se s gospodinom Jovanovićem da vidimo odgovornost, pa ćemo da analiziramo. Da li ste za dnevni red? Za. Da zaključimo glasanje. Dobro, konstatujem da smo usvojili predloženi dnevni red jednoglasno. Prelazimo na prvu tačku utvrđenog dnevnog reda. Razmatranje predloga zakona o otklanjanju posledica poplava u Republici Srbiji koje je podnela vlada. Molim predstavnika ministarstva, gospođu Aleksandru, da uzme reč. Izvolite, Aleksandra. Hvala vam. Poštovani gospodine predsjedniče, poštovani narodni poslanici, ispred vas je predlog zakona o otklanjanju posledica poplava u Republici Srbiji. Znamo svi šta je cilj donošenja ovog zakona. Ovaj zakon odstupa u mnogome ili u nekim delovima od onih opštih postupaka koji su predviđeni drugim posebnim zakonima. Predlaže se za donošenje po hitnom postupku, ali se predlagač trudio, bar kad je ministarstvo koje ja predstavljam ovde u pitanju, da se ostane u okviru ustavom propisanih normi. Sam član 1, ovako kako smo počeli raspravu, je izazvao brojne dileme. Pravno je moguće, rekla sam na početku, da se briše stav 2, i da se jednom opštom formulacijom predvidi da se odnosi na sva područja koja su pretrpela, sve opštine i gradove koje su pretrpele štetu od poplava ili aktiviranjem klizišta. Ja ne znam da li je možda bolje da, pošto ste imali prilike da čitate zakon, da ja, evo, kažem ovih par reči i da onda prosto, ako imate pitanja, odgovaram šta nije jasno ili eventualno da kao predlagač pojasnim, da ne bih prepričavala odredbe zakona, prosto. Evo, ja toliko za prvo. Ja se lično slažem sa tim predlogom, prema tome, izvolite, otvaram pretres u načelu na osnovu člana 156. stav 1. Poslovnika Narodne skupštine. Ko od prisutnih članova ili zamenika člana odbora želi reč? Dragan Jovanović, izvolite, gospodine Jovanoviću. Uvaženi predsedniče, drage kolege, nažalost, kada na startu pogrešite, a pogrešite u prvom članu predloga zakona, onda govoriti o drugim članovima je dosta teško, naročito nama koji sada to čitamo i koji predstavljamo neke lokalne samouprave koji direktno ovim predlogom nisu obuhvaćene, a imale su velike posledice. Ono što je meni, moram da kažem, prosto malo neprijatno kao narodnom poslaniku jeste da sam glasao za ovu vladu, pripadam vladajućoj koaliciji i dobijem od naše vlade ovakav predlog zakona. Sam predlog zakona treba da ubrza, znači ovo što je poenta ovoga zakona, da krenemo sa obnovom. Govorili smo i na ovom odboru i na plenumu, na sednicama, da je potrebno da se što pre krene sa obnovom. Ovaj zakon, sa druge strane, daje mogućnost i on je predvideo u ovom delu, znači, na koji način će se sprovoditi javne nabavke za sve objekte koji su urušeni ili delimično ili potpuno. U članu 4 se kaže obezbeđivanje sredstava za otklanjanje posledica poplava i onda
to je član 5, pa kaže pod 4, da sad sve nabram budžet Republike Srbije i ostalo autonomne pokrajine, lokalne samouprave, kaže se donacije. Ono što sam pokrenuo na ovom odboru, a do danas nisam dobio odgovor, da li je moguće da se za donatore, za domaća pravna i fizička lica koja daju donacije ili su dali donacije, budu oslobođeni PDV-a. To je nešto što smo trebali da dobijemo, jer je to već učinjeno za strana pravna i fizička lica. Tako da je malo za nas koji smo ovde građani Republike Srbije, ajde da kažem po znacima navoda i neprijatno, da stranci mogu biti oslobođeni plaćanja PDV-a za donacije, a domaća pravna i fizička lica ne mogu. Zatim, ono što je, sam već pomenuo, znači sam postupak javne nabavke, on je definisan članom 12 i tu, da kažem, apsolutno nekih primedbi ne bih imao. Ono što je takođe važno jeste da je, znači, zakon ovde pominje i republičke robne rezerve i sve ostalo, znači svi oni koji trebaju da budu uključeni na direktan ili indirektan način kod uklanjanja posledica ovih elementarnih nepogoda koje su nas zadesile. I nešto što je interesantno meni bar bilo kada sam ovo čitao, u članu 39 pominju se radna akcija, javni radovi, radna akcija. To je nešto što je, evo, bar meni interesantno, pa bih voleo da gospođa državni sekretar malo to bliže nam objasni, taj pojam radnih akcija, na koji način sve to da izgleda. Mislim, ovdje ima i starijih i mlađih kolega narodnih poslanika, možda se oni to sećaju svega, ali ovdje, znači, u zadnjem pasu stoji način organizovanja radnih akcija, izbor organizatora i visina troškova organizovanja radnih akcija utvrđuje se državnim programom obnove. Inače, konstantno se pominje ta reč državni program obnove, pa bih i takođe da čujem od ministarstva na koji način i kada će da bude, da kažem, jasno definisan taj državni program obnove. Naravno, njega bi trebalo vlada da usvoji, znači, kao celovi tekst. On će doći pred nas kao resorni odbor i pred narodne poslanike, ali bi onda bilo lepo da on dođe celovit, a ne kao što imamo danas ovo polovično rešenje. I sada kada prelistate čitav ovaj zakon, koji naravno svi svesrdno treba da podržimo, vraćamo se opet na taj prvi član, jer je danas, kada mi smo već, ko je čitao ovaj predlog zakona juče u toku dana kada ga je dobio iz poslaničkih klubova, video je ove manjkavosti i u konsultacijama koje smo imali i pred sednicu ovog odbora smo došli do, kažemo, do dva rešenja. Jedno je rešenje koje sam malo prepomenuo dok nismo zvanično počeli, da se poimence svi gradovi i opštine pomenu, ili u drugoj varijanti je da se ovaj stav 2 potpuno briše i da se da opšta formulacija, a to je da će, da kažemo, vlada naknadno taj spisak dostavljati i eventualno ako još postoje neke opštine koje zbog tehničkih problema te spiskove štete nisu dostavile. Ja molim kolege poslanike, mislim da nema razloga da se ovo pomera. Mi već sutra imamo u plenumu raspravu u načelu i nema nikakvog razloga. Ovo je se desila, nažalost, ovakva jedna omaška, ali Bože moj, desila se, hajmo nešto da uradimo. Mislim da je pošteno i korektno i prema ovim gradovima i opštama koje su na ovom spisku, a i prema ovima koje nisu, ili sve pomenuti ili naći jednu opštu formulaciju. To je korektno. Najgore su polovična rešenja gde će sad ostati ovo nabrojano sve, a sad i neki tamo drugi. Sad ispada da imamo gradovi i opštine prvoga i drugoga reda. To nije korektno i zbog toga vas i vas molim, moje drage kolege, da razumete, znači da trebamo ići s jednim, znači ili opštom formulacijom gde neće niko po imence biti pomenut, ili ćemo ići sve, znači nisam pristalica da sad kažem, samo će moja opština biti pomenuta, a one druge nisu bitne. Ne, sve su bitne, mi ovde predstavljamo građane Srbije, prema tome molim vas sve skupa da ne izađemo, i danas jeste, mi možemo, rekao i kolega, da sutra u 9:30 da zakažemo novu sednicu odbora pred početak plenarne sednice, pa da eventualno to predložimo kao amandman odbora, i bilo bi dobro da mi kao poslanici vladajuće koalicije idemo ovde sa amandmanom odbora, a ne da idemo na plenarnu sednicu sa pojedinačnim amandmanima gde će to vrlo ružno da izgleda. Ovo je jedan suštinski, vrlo bitan zakon koji treba da pokrene priču obnove, a ne da ulazim u tu
najvažniju priču u državi sa nekim razmiricama i svađama koje nikome ne mogu ništa dobro da donesu. I zbog toga vas molim da danas, evo se dogovorimo, mislim da imamo samo dve opcije, ili sve poimence nabrojati, ili ići sa opštom formulacijom. Evo toliko, hvala vam puno. Zahvaljujem gospodinu Jovanoviću, ajde da damo reč i gospodinu Mirkoviću, pa da onda gospođa Damjanović odgovori njima dvojici, pa da idemo tako. Izvolite, ja zahvaljujem, pošto da ne bude samo da na odborima diskutujem i podržavam nešto. Ovde se slažem sa kolegom Jovanovićem u jednom, znači da ne može da bude diskriminacije bilo koje opštine i bilo kog grada, a sa druge strane uputio sam prošli put i hvala ljudima iz ministarstva što su obuhvatili osam opština koje nisu bile u izveštaju, jer poplave su bile i u martu mesecu u tih osam opština i bio je veliki problem. Smatram da bi trebalo da izađemo sa amandmanom po spisku koji je vlada usvojila na sednici, to je sa izveštaju koji je vlada usvojila na sednici, od 4. jula, jel? Od 4. jula, i da su do tog dana imali svi dovoljno vremena da prijave štete i da, naravno, uključujući to, tražimo izveštaj i od štaba za vanredne situacije, znači da se kompletira i da se traži izveštaj od štaba za vanredne situacije gde su u stvari sve bile poplave, jer ne može sad neko da se prijavi ponovo, recimo, iz Dimitrovgrada, a da tamo nisu bile nikakve poplave i nikakve vremenske nepogode. Tako da, to je moj, znači, generalno stav, ne slažem se sa tim da, ali ajde, pošto je u načelu, znači, smatram da treba da usvojimo ovaj zakon u načelu, a iza toga da, znači, stavimo amandman kao odbor, znači, nema nikih problema, ali neka se pobroje sve opštine i gradovi, znači, koji su imali problem sa poplavom. Zahvaljujem gospodinu Mirkoviću, reč ima gospođa Damjanović, izvolite. Dakle, u ime predlagača... Prijavila se. U ime predlagača, dakle, i jedan i drugi predlog su prihvatljivi. Ono što predlagač želi da ostvari jeste puna ravnopravnost svih opština i gradova koji su pretrpeli štetu. Da li ćemo to učiniti na način jednom opštom formulacijom ili poimeničnim nabrajanjem svih gradova i opština, to je prosto na vama. Predlagač je saglasan i sa jednim i sa drugim predlogom. Vi možete kao odbor da uputite amandman kako vama više odgovara. Ono što jeste objektivno, to je ova procena šteta, kažem ponovo, sa spiskom od 126 opština na koju možete se pozovete. Inače, za predlagača, kažem, je krajnji rezultat bitan, a to je da sve opštine i gradovi budu obuhvaćeni. Način na koji će to odbor da učini ili pojedinačno amandmanima, mi ćemo svakako kao predlagači prihvatiti svaki amandman koji vodi ovom cilju. Gospodin Dragan je rekao postupak javnih nabavki, je spomenuo, to je mala modifikacija zakona gde se derogiraju pojedine odredbe zakona o javnim nabavkama, ali u cilju ubrzanja postupka, ali se ne derogiraju ona osnovna prava za zaštitu ponuđača. Radne akcije, da, i ja sam sa velikim interesovanjem, pošto mi je tata akcijaš, a ja nisam imala priliku to da doživim. Na predlog Ministarstva omladine i sporta je došla ova poslednja odredba. Način organizovanja biće utvrđen kao i kriterijumi za organizovanje, način plaćanja ili ne plaćanja, ja već ne znam, ali mi je rečeno da će to biti utvrđeno ovim državnim programom pomoći, koji je takođe spomenut, i da, vlada će doneti taj državni program pomoći, iz njega će se čitati kriterijumi koji će biti propisani prilikom odlučivanja. Recimo, ja mogu da vam navedem primer kada govorimo konkretno o obnovi, recimo, srušenih kuća ili kuća koje su zabranjene za korišćenje
rešenjem nadležnog građanskog inspektora, da recimo prema broju članova porodičnog domaćinstva će biti predloženi tip kuće za izgradnju. Vi ste videli kroz ovaj predlog da postoje ukupno tri tipa kuća od 60, 80 i 100 kvadrata, a ko će koju kuću dobiti biće upravo, recimo, jedna od stvari, kriterijumi za dodelu te kuće i odnosno pomoći. Evo ja za sada toliko, ako imate još nekih pitanja. Znači, ono što je suština, u ime predlagača mogu da prihvatim svaki amandman koji vodi i dovodi do toga da sve opštine koje su imale štetu budu na spisku. Hvala, gospodin Damljanović. Reč ima gospodin Mirković. Izvoli, Saša. Zaboravih malo pre, pošto je tema u jednom članu, i Dragan je to pomenuo, i gospođa iz ministarstva, radne akcije su tema. Moram da vam kažem da je to prošle godine krenulo u Zaječaru. Jeste. Zašto je današnji potpredsednik vlade Rasim Ljajić mene zvao da mi čestite, da mi kaže svaka čast, Brankin šef. Iako ona to neće da prizna. Ali vezano za radne akcije, ono se već desile, sređivanje park šume, Kraljevica, vodovoda, seoskih i tako dalje. Mi ove godine to radimo ponovo u julu i avgustu mesecu za vreme gitarijade, tako da znate, znači da nije da se nije prva ideja rodila u Ministarstvu za omladinu i sport, nego u Zaječaru, a tako prati sad i Sremska Mitrovica i tako dalje. I nemojte da plagijate ideje. Za reč je javio gospodin Dragan Jovanović. Mali dodatak, izvijam se kolegama, neću da dužim. Znači, ja bih samo, ako bih molio vas iz ministarstva, da nam, možete da imate vi, neka služba donese sad u narednih pola, sad taj spisak da mi vidimo koje su ti... Tako je. Evo, samo ga iščitajte i mi prihvatamo, neka se ovde prekuca lepo i neka bude tu u ovom pasosu, drugom stavu. Idemo, okej, ali možemo onda, ajmo onda da predložimo amandman i da glasamo ovom amandmanu koji ste dali. Ali ovo je sad načelno. Ali gledajte, samo da vam nešto kažem, kolege. Znači, mi stvarno onda ili smo nesposobni nešto da uradimo, ili ćemo biti kao ovi iz ministarstva koji su kucali ovaj spisak. Nemojmo da nešto odlažemo što je potpuno jasno. I mi trebamo, evo ovde imaju ovde gosti koji su ljudi došli iz lokalnih samouprava koji nisu poslanici, su predsednici, opštine su zamenici predsednici. Šta oni da kažu sad kad ih pitaju tamo kad se vrate šta ste vi tamo čuli, pa mi smo čuli na što će se usvojiti, a kako ne znamo. Znači, ajmo lepo, ako smo ozbiljni ljudi, da presečamo i da kažemo, bit će ovako ili ovako, a ne da se pomeramo za sutru pola deset. Ja mislim, vi ste imali isto konsultacije, bio sam i ja na tim konsultacijama i rekli smo, ok, ispravit ćemo greške. Imamo dva načina da ispravimo. Ili ćemo da pobrojimo sve, ili ćemo sve da izbrišemo i damo opštu formulaciju. I zašto sad tu ne bismo glasali oko toga da bude lepo amandman odbora, sastavni deo zakona i sutra mirno čekamo plenarnu sednicu. Što ne bismo to uradili sad? Hvala, gospodine Jovanoviću. Daj da ja sada vodim sednicu normalno dalje. Ne, izvinite, ti si se prijavio. Čekaj, Batanjini. Prijavite se, drugovi ne vredi. Sad je plenum, reći ima gospođa Branka Bošnjaka. Prijavi se, Zoga. Ja prijavljam se. Prvo, uvažena državna sekretarka i kolege poslanici, ja ću sad iskoraknuti možda malo van teme, ali pošto sad pričamo o načelu, ja bih sad samo htela da predložim predstavnici ministarstva da eventualno još i vama naravno kolegama poslanicima da još dva amandmana možda budu naši zajednički pošto mislim da se pojavila jedna tehnička greška u članovima 23 i 26. Da li sam možda preuranjeno diskutujem po novoj temi ili hoćete da ovu završimo prethodnu? Ok, ja ću vam samo reći tačno, bukvalno o čemu se radi. Znači, posle reči telefonskih kablova dodaje se, pošto tamo nabrajaju se koje instalacije, nigde u tom članu, pošto se radi o eksproprijaciji, pa se sad navode sve moguće instalacije, nigde se ne pominje infrastruktura daljinskog grejanja. Znači, moj predlog je, odnosno trebao bi naš predlog da bude, da se posle reči telefonskih kablova dodaje podzemnih i nadzemnih infrastruktura sistema daljinskog grejanja. To je jedan. I naravno u istom duhu, znači u članu 26 se takođe posle gasovoda samo da se doda toplovod, pošto su pobrojene sve druge instalacije, a naravno tu znamo da su štete i na ovim instalacijama, mislim da je to možda tehnička greška
pri pravljanju ovog zakona. Hvala. Hvala, Branka. Izvolite, gospodine Damjanović. Ako ima potrebu da odgovarate nešto, gospođo Bošnjak. Mislim da je prihvatljivo. Evo samo toliko, sva resorna ministarstva, jer ovaj zakon nije predlagalo samo Ministarstvo građevine, nego i generalni sekretarijat i sva druga resorna ministarstva. Tako da su oni i davali spisak objekata, odnosno infrastrukture, u skladu sa svojim zakonima. Moguće je da se desila, Branka je primetila grešku, gasovo-toplovod, prihvatljivo jer se radi o tehničkoj grešci. Dobro. Hvala, gospođo Damjanović. Ko se dalje javlja za reč od prisutnih članova odbora ili zamenika? Niko. Kako ne, izvolite. Samo se vi prijavite, morate u tehniku. Hvala. Uvaženi predsedniče, državni sekretar i kolege poslanici, ja sam Milović Milosa, dolazim iz Aranđelovca, inače narodni poslanik. Ja, nažalost, mogu da kažem da mi nismo imali samo jednu vrstu nepogode, kao što su poplave, već smo imali elementarne nepogode gde smo preko 1500 domaćinstva imali oštećeni sad od olujnog vetra i po procenama komisije blizu milion crepa je odskinuto sa kuća, da smo mi čak uspeli nešto i da dobijemo preko robnih rezervi, ali ja kažem, uvek je ono situacija kad ima nastradalih, onda je malo više zapaženo i preko sredstva informisanja, a evo sad to pola gde smo nažalost imali ljudske živote, ne pojavljuje se u ovom izveštaju. Znači, dovoljno je da je došlo do neke tehničke greške. Ja imam ovde izveštaj gde smo u više navrata dostavljali za gospodina Nenada Lončarevića ove izveštaje gde su bili prvi preliminarni, pa posle sada i konačni izveštaji. I stvarno mi je veoma čudno zašto se ne nalazimo u ovom spisku. Čak po ovom prvom izveštaju vlade koji je bila 2. juna, mi nemamo, Aranđelovac se ne nalazi, a konačno i po ovom sad konačnom spisku. Mislim da, obzirom na situaciju u kojoj smo se stvarno našli vrlo teško i da mi kao iz lokalne samouprave nismo u mogućnosti da sami isfinansiramo da pomognemo našim meštanima, ako bi bili isključeni iz ove pomoći koju vlada pruža, stvarno bi bio jedno haotično stanje kod mene u lokalnoj samoupravi i da ne kažem, ja ne pričam ni iz koje opcije dolazim, nebitno je to, kad su elementarne nepogode, znači vratiti se u grad bez tamo gde budemo obuhvaćeni ovom pomoći koje vlada daje, ja stvarno ne znam kako bi to mogao da podnese. Ja samo mogu da kažem da kad su se dešavale ove poplave, mi smo vanrednu situaciju proglasili još 14.5. Znači, pre Republike i sve, znači, svi, a još jedna stvar šta je meni interesantna. MUP, odnosno ljudi koji su dolazili kod nas sa sastanke iz Kragujevca centra, bili su obavešteni o svemu tome, čak se ni oni ne pojavljuju u ovom izveštaju kao neko ko je učestvovao u tim problemima koje su bili. Mi na sreću nismo imali te poplave kao što su Obrenovac, Ub i Krupanj, ali su bile, evo mi po ovim izveštajima imamo preko 100 miliona dinara štete po ovoj prvoj proceni koja je, ali smo, kažem, uspeli uz posebne napore da rešimo da ne dođe do tih katastrofa, ali baš poplava kao što su bile, tokom cele noći smo bili na terenu sa mašinama i sve to. Ali dobro, znači treba da budemo uvršteni za ovo što, ja se stvarno izvinjavam, što, da ne kažem, utičem na članove odbora, ali trebalo bi, ako već pominjemo imena, onda bi trebalo da se uvrsti Aranđelovac, normalno i Topola, koji znamo isto da je to. Ja se stvarno zahvaljujem što ste me uvažili da budem prisutan i da vam ometam, ali ovo je viša sila i nešto što moramo svi zajednički, ne trebamo da posmatramo da što kaže narod ni po babu ni po stričaju, moramo svi da budemo, znate. Ja se vama zahvaljujem. Hvala. Obaveza države, niko vama ne daje ništa. Obaveza države je da to uradi. Ja moram se vraćam, pošto
često o tome govorimo, na obnovu zemlje iz 99. i 2000. godine. I tačno, i razumem vas koji ste ostali na ovaj ili onaj način sad uskraćeni, jer razumem vašu reakciju. Ali obaveza države, evo ja to moram da kažem u ime države, je da sve to što se desilo nadoknadi. Prema tome niko vama ništa neće dati ili nikog vi ne molite. Vi samo morate biti u tom smislu uporni, da tražite da se prema onome što ste dali od dokumentacije izvrši realizacija tog programa i da se taj program obnove najzad usvoji. Naravno, imam ličnu primetbu, kasni se dosta i o tom sam već govorio na odboru, ne želim da prebacujem grešku ni na koga, znam kako to izgleda i sam imao iskustvo i pre 15 godina, ali mora brže da se reaguje. I čak neki zakoni moraju da se dovedu u njevitu vezu sa životom na terenu. Zato sam protivnik drastičan primena zakona koji ne mogu u trenutku kada su životi u pitanju da se realizuju. Idemo na ono što traže život. Bez obzira na rizike da će biti korupcije ili neće biti korupcije. E sad izvinjam se, ja sam već uzeo da zaključujem, pošto da li još neko od prisutnih članova želi da diskutuje? Ne. Da li gospođa Damjanović želi da kaže neku reč? Izvolite, Aleksandra. Nicima na strpljenju, bilo je propusta u radu, evo ja prihvatam u ime svih koji su radili, izvinite ako je bilo grešaka, trudit ćemo se evo usvajanjem ovih amandmana da napravimo zakon koji će zaista da funkcioniše u praksi. Hvala vam. Hvala, najlepše. Potrebno da se izrazimo u predlogu zakona o otklanjanju posljedica poplava u Republici Srbiji u načelu. Molim vas da glasamo. Koliko? Zaključujemo glasanje, gotovo. Jednoglasno. Ja se zahvaljujem narodnim poslanicima na tome. Odbor za prostorno planiranje, saobraćaj, infrastrukturu i telekomunikacije je većinom glasova, jednoglasno, odlučio da prihvati predloženi predlog zakona o otklanjanju posljedica poplava u Republici Srbiji u načelu. Izvestilac na skupštini biće gospođica Katarina Rakić. Kao i uvek. Ali, molim vas da sad ovaj deo koji se odnosi, o čemu je gospod Mirković govorio, da se vi usaglasite. Za narednu sednicu odbora. Pa dobro, sedite vi pa se dogovorite. Sad sedite pa se dogovorite. Kad vi kažete, kad se dogovorite oko ovih detalja. Jel mi imamo još neki amandman da je stigao bez obzira, stigao još neki amandman? Ja, koliko znam, stigao da su dva amandmana od Sulejmana Ugljanina i od Zlate Đerić. To je bilo dok nisam stigla na sednicu. Naša dva su u toku, da. Neka predlog odbora. Ne, pitam Branko. Znači, mi imamo rok do sutra u 10, ako počnem tako, da stignu još neki amandmani. Da vam kažem, vi imate mogućnost kao narodni poslanici, sve dok ne krene načelna rasprava na plenumu, da podnesete amandman u svoje ime. Znači, kao narodni poslanik, taj. Dobro, ali mi hoćemo kao, zato smo se i dogovarali. Posle toga imat ćemo raspravu u pojedinostima, kad će biti odbor u mogućnosti da donese amandman. To je ovo što se... To će tako biti. Govori samo o proceduri. A pošto ćemo mi svakako ovde raspravljati ima amandmane, morat ćemo da imamo još jednu... Tako će biti. Zato smo i pustiti se dogovarali. Dragane, ne morate znači da opozicija neće podnositi amandmane. Ali svaki amandman mora da prođe odbor. Da li mogu ja da zagrešim? Jeste, ću se sednicu. Ja mislim da jeste. Za narednu sednicu. Zaključujem sedmu sednicu odbora za... Da vam kažem, Branka, nije to još prihvatio. Branka!